Dakle, šta je tu je? Vrdali smo, vrdali, te hoćemo da propadnemo, te nećemo da propadnemo. Godinama se to tako proricalo, ali sad je tu. Utvrđeno je kao definitivno da će svet da propadne 25. marta sledeće godine. I to proročanstvo nije neka bajka i nagađanje, nego je sad tačno utvrđeno i kako će da propadne svet. Naša će zemlja u martu mesecu da se nađe u repu jedne planete i usled toga nastaće lom. Prvo da vam kažem, ja sam onak do sada mislila ako propadnemo da ćemo propasti iz glave. Kad ono, eto, vidite, izgleda ćemo propasti s repa. Ali šta ćete? Čovjek jedno misli, a Bog drugo. I sad, pošto nam je propast već tako blizu, ajde lepo da se saberemo, da se sredimo, da sve svoje stvari sredimo, da nam posle, kad propadne svet, niko ne prebaci da nismo bili tačni i uredni, nego da se sam Bog lupi po čelu da kaže, ih, baš šteta što propasti ovaj svet. Što se mene lično tiče, ja ću gledati da ovih par meseci malo proživim. Željna sam života i tamo sam došla u godine da malo proživim kad ono propast. Ali da vam kažem, i par meseci je dovoljno da se lepo proživi. Kao prvo, neću nikome ništa plaćati. Gde god nađem dobro vino, piću ga. Što mi se prijede, ješću. Kad sretnem nekog kom sam dužna, pobeći ću. Ko mi dođe na vrata da nešto naplati, izbacit ću ga. I tako ću mirno, srećno i zadovoljno da proživim ovih par meseci do propasti sveta. A vi? Šta vi mislite o tome? Da li znate, dobri ljudi, šta se sprema? Šta je ovih dana najvažnija tema? Jedna zvezda repatica nama preti. Planetu će našu uparčat razneti. Pa se nešto mislim, da li je to u redu, da čekamo propast što pada u sredu, ili da udarimo brigu na veselje, da sve redom lepo sebi ispunimo želje. More nek se pije, more nek se peva, nek se peva ljubi, nek utrnu zubi, nek utrnu zubi od sveta lepote, nek pokusa svako života krasote. More nek pokusa svako života krasote. Šta nam vredi da sednemo i plačemo, da svu redom familiju izljubimo? Udri brigu na veselje, propast stiže, dok ne stigne držme čvrsto, priđi bliže. More nek se pije, more nek se peva, nek se peva ljubi, nek utrnu zubi, nek utrnu zubi od sveta lepote, nek pokažu svima života krasote. More nek pokažu svima života krasote. More nek pokažu svima života krasote. Jo, izvinite, malo sam se zanela ovde, a nismo se čestito ni upoznali. Dozvolite, Persida Vukadinović, udovica počivšeg Đorđa Đoke Vukadinovića, višeg bankarskog činovnika. Odmah da vam kažem, ja nisam taze udovica, to jest ima već 7 godina kako se moj Đoka upokojio, nek mu je laka crna zemlja. Ovo vam kažem zato da mi slučajno ne biste postavljali ona udovička pitanja kojih sam se sita naslušala dok sam bila u žalosti. Da li ste već davali pokojniku 6-mesečni parastos? Lepo vam stoji ta crnina, gde ste je nabavljali? U vašoj usamljenosti, kad vam je teže, danju ili noću? Palite li noću u sobi kandilo ili spavate u mraku? Idu li leti rado na vas buve? I ono najčešće udovičko pitanje, ako bi se našla kakva zgodna prilika, bili se rešili da se ponovo okućite? Molim? Molim? Odmah da se razumemo. Ja sam mog Đoku mnogo volela. Mnogo. Samo eto,
Nije nam se dalo da duže poživimo zajedno. On je, znate, bio stariji od mene i taman kad je sazreo za penziju, on me ostavi i preseli se na onaj svet. Sad, vi znate, a ja znam, da je ovaj naš svet prepun pakosnika koji jedva čekaju da nekog metnu na tapet i da ga olajavaju. Tako su i mene olajavali da sam ja Đoki došla glave. Da moje srce zbog mene prepuklo i da sam na njega gledala ko na podgrejane krompire. Zato što se on oženio mnome koje sam bila devojka mlada i lepa kao kaplja. Sve ja to znam, ali da vam kažem, to su čiste laži. Čiste, verujte. Ono, i ovo ću vam kazati. Ja kad sam se udavala, ja sam drugačije brak zamišljala. Moj Đoka je, znate, tako imao narav. Dođe kući, skine cipele, raskopča kragnu, pa tako sedimo kraj otvorenog prozora radi čistog vazduha, pa dišemo onaj vazduh. Ono, sad ja volim da dišem i da ne volim, jel? Ali on onda počne razgovor, teo skupoj kiriji, teo jelovniku za sutrašnji ručak i sad tako o tim porodičnim i kućevnim brigama. A ja sam imala sasvim drugu narav. Ja sam volila da idem na zabave, na trke, na utakmice, na manifestacije razne. Volila sam korzo. Ja sam poznavala sve šetače u glavu. Volila sam plažu. Što sam ja volela plažu? Ja da je bilo moguće, ja bi spavala na plaži, verujte. Moja pasija je bila da se fotografišem u kostimu za kupanje u svim mogućim pozama. A reći ću vam i nešto što nikom nisam kazala, pa ni mome Đoki. Moj ideal je bio da budem filmska glumica. Ja sam znala sve biografije svih holivudskih starova na pamet. Ja sam znala satima da stojim ispred ogledala i da se pitam, Persida, jesi li ti fotogenična? Ali šta ćete, čovjek jedno sanja, a Bog drugo. I onda razumećete da se dve takve naravi, Đokina porodična i moja filmska, nisu baš mogle uvek i u svemu složiti. Sećam se, Jedare dolazi on iz Berbernice, uleće u sobu, nosi nedeljne ilustracije, znate, onaj divan časopis, ja to kupujem, ali on to kod kuće nikad ne čita, nego ponovo je odande iz Berbernice, uleće u sobu i onako dreknu, Persida, ovo su tvoje noge! Šta kažeš, kažem ja. Ovo su tvoje noge, urla, i pokazuje na sliku ženskih nogu pod rednim brojem 14 na fotokonkursu za najlepše beogradske noge. Ja znam, zagledam onu sliku, rekao, ne znam po čemu ti možda tvrdiš da su ovo moje noge. Ne odriči, Persida, ne odriči, valjda nisam toliko slep, da ne mogu moju domaću stvar da poznam. A rekao, znaš šta, Đoko, ovo nisu moje noge, jer da jesu, ja ne vidim zašto bi to morala da krijem. To nije ništa ružno. Kako ne je ružno slati noge na konkurs? Pa to ceo svet radi, kažem. Nije istina, kad si ti videla sam ja poslao moje noge na konkurs? Ja samo huknem, pogledamo na njegove nožurde, broj 46. Rekao, znaš šta, Đoko, ovo nisu moje noge, a ako mi ne veruješ, ja evo pristajem da se obrazuje komisija. Kakva komisija, ženo, ću ja komisiju da sazivam da mi zaviruje u domaće stvari? Pa dobro, ne mislim ja na državnu komisiju, nego više onako, na svedoke. Ko da svedoči, ženo? Ko? Pa očevici, kaže. Pa koji očevici? Koga ti smatraš za očevici? A dobro, u redu, tu. Đoko, molim te, da mu čašu vode i kocku šećera da se malo smiri. Da li su to bile moje noge ili nisu? Mislim, to sad nije važno. Je. Ja sam samo ovako htela pobliže da vam objasnim koliko se Đokina porodična i moja filmska narav nisu podudarale. Neko voli cveće, zvezde, ptica poj, voli smiraj sunca, leptirova roj. Neko opet voli jesti pasulj gust, da u kući uvek ima gas i špiritus. Da u krevet stalno meće termofor, da umorne noge gura u lavor. Kad ga stomak muči, pije ricinus. Po pitanju mode, strog mu je ukus. Eh, što ti je život? Dve naravi razne od običnog muža i mal gore kazne.
ja, dušica nežna, puna osjećanja, a on meće nec na glavu u oči spavanja. A on meće nec na glavu u oči spavanja. Kad pođe u šetnju, nosi kišobran. Cipele mu škripe, škripe po vazdan. Pije čaj od nane svaki Boži dan. Okovratnik mora biti kruto uštirkan. A ja volim kino, korzo, hipodrom i parisku modu, pariski bonton. Hoću novi šešir, cipele il muf, al šta vredi kad on na to kaže samo uf. Eh, što ti je život, dva zemljina pola. On hrče ko klada, to je stvarnost gola. Ja s nevam najavi, puna osjećaja, a on samo pazi da ga ne stigne promaja. A on meće nec na glavu u oči spavanja. Znate šta, ja ne bih voljela da vi pomislite kako moj Đoka nije bio dobar čovjek. No, on je bio baš divan jedan čovjek, baš jedan duševan muž, verujte. On je mene, recimo, svake godine slao, to jest da kažemo, puštao u banju. Da li u Vrnjce, da li u Sokobanju, da li u Matarušku, zavisi šta mi je koje godine falilo zdravstveno, jel te? Recimo, prve godine braka, ja sam morala da idem u banju, jer sam patila od malokrvnosti. Pa to je sasvim prirodno i normalno, pa zamislite kako bi to izgledalo da mlada odmah pouda i bude punokrvna. Pa onda, druge godine braka, ja sam već patila od ovog lakog reumatizma. To je moralo što pre da se izleči, da se ne bi uselio taj reumatizam, jel? Pa onda treće godine braka, sasvim je normalno da žena dobije nervozu. A kad žena jednom dobije nervozu, onda ona ima na raspoloženje bolest koju možda vuče još najmanje 3 godine. Tako da sam ja još 3 godine išla u banju na račun nervoze, ali tako 4. godine pri ručku Đoka tresnu kašikom o tanjir. Pa dosta više jednom s tom nervozom. Ima valjda i tome kraja. Ja tu odćutim, nisam htjela da se raspravljam. Ali posle ručka pravo kod moje komšinice, gospa Melanije. Slatka moja, pa ovo je da se čovjek ubije. Ja ne razumem. I ti modni žurnali, kad već donose sve što je jednoj ženi potrebno, zašto ne donesu i spisak bolesti od kojih jedna žena može da boluje u oči banjske sezone? Pa jes, kaže ona, to bi trebalo. Pa rekao, znate li neku novu bolest? Pa znam. Pa koju? Kaže, kočenje vrata. Kočenje vrata? Jeste, kaže, to vam je sad najnovija bolest. Odlično, baš vam hvala. Šta ću? Odem kući i ukočim vrat. Počnem da hodam tako po kući, Bože me prosti, sva iskrivljena, stenjem, uzdišem, teram Đoku da mi trlja vrat špiritusom. Kako nekud krenemo, ja se iskrivim još više. Sretnem gospa Melaniju, kako ide s kočenjem vrata? Pita, rekao, odlično, sve mi je gore. A šta veli gospodin Đoka? Pa, on, rekao, on ima kočenje džepa. Pa utoliko pre, nekom vama trlja vrate, vi njemu trljajte džepove. I tako trljaj. I posle 10 dana pravac Vrnjci. I Đoka više po pitanju banje uglavnom nije pravio probleme. Prema tome, muževi, slušajte sad ovo. Šaljite ženu u banju, šaljite ženicu, da leči bolno telo i nežnu dušicu. Da leči bolno telo i nežnu dušicu. Ako ti škripi u braku, banja će lek da zna. Iz banje sveža zdrava, vraća se ženica. Iz banje sveža zdrava, vraća se ženica.
U Vrnjce, Abaciju, u Sokobanju, Sokograd. U banju odeš mrtav bolan, vratiš se zdrav i mlad. U Vrnjce, Abaciju, u Sokobanju, Sokograd. U banju odeš mrtav bolan, vratiš se zdrav i mlad. Svaka se kuća mora često luftirati i bračnu ljubav treba još češće zalivati. I bračnu ljubav treba još češće zalivati. Kad žena počne u prazno da gleda i tuguje, šalje smesta u banju, tamo je lek za sve. Šalje smesta u banju, tamo je lek za sve. U Vrnjce, Abaciju, u Sokobanju, Sokograd. U banju odeš mrtav bolan, vratiš se zdrav i mlad. U Vrnjce, Abaciju, u Sokobanju, Sokograd. U banju odeš mrtav bolan, vratiš se zdrav i mlad. U banju odeš mrtav bolan, vratiš se zdrav i mlad. Za bome. Može aplauz. Ja već vidim. Vi ste pomislili kako sam se ja tamo u banji, Bog zna kako provodila. I kako uopšte nisam ni pomišljala na moga sirotog đoku, na mog belog udovca. E tu ste se grdno prevarili. Grdno! Jer da vam kažem, ja čim stignem u banju, već bi da se vratim kući. Stalno mislim na moga đoku. Kako uzmem da se napijem one banjske vode, ja pomislim, Bože, da li je zdrav? Sednem u fijaker da se malo provozam, pa mi ono mesto pored mene prazno. Ugledam tako nekog s brkovima, kažem, ju, ono je moj đoka. Posle kad bolje zagledam, vidim, nije. I sve tako. Presedne mi ona banja i vazduh i šetnja i sve. I da vam kažem još nešto. Ja kad god sam se vraćala iz banje, ja sam mom đoki uvek neki poklon donosila. Da li muštiklu, da li papuče, da li bokal sa slikom uspomena iz te i te banje. I on se uvek radovo. E, samo je Daret je ispala svađa oko tog poklona đoki. Dolazim ja, čini mi se, iz Mataruške banje, odakle li? Ulećem u sobu. Đoko, jesi li bio dobar? A on veli, jesam, i trepće. Ko đak trećeg razreda osnovne škole. Ma reko, pogledaj me u oči i ponovi to, on izdržaj tu probu i ja mu predam poklon zavijen u flis papir. Evo, reko, ovo ti je da vidiš da sam mislila na tebe. Da sam imala više para, ja bi ti donela nešto bolje, ali budi zadovoljan i ovim. On odvio onu hartiju, pa obesi nos. Pa zar to? Pa to, kažem ja, đoko, to. A to bio, znate, brkovez. Zavezivanje brkova, ono, noću kad legne, malo da podveže one brkove, da... Reko, hoću jedan put i ti da mi izgledaš feša, ne, obesili ti se ti brkovi ko... Ajde sad nemoj da me vučeš za jezik. Šta je, ne dopada ti se? A on se izbeči, kaže, pa ovo je... Upotrebljavan brkovez. Ju, otkud Boga ti upotrebljavan? Ja valjda nemam brkova, možda ga je... Možda ga je trgovac u banji upotrebio jedan put ili dva put radi probe. Ne, ne, kaže, ovo je duže vremena upotrebljavam brkovez, evo na njemu masti i dlake od brkova. Pa jeste, kažem ja, jeste. Ja sam ga u banji kupila, pa zamolila jednog gospodina da ga isproba. Ko gospodina se, šta ko ima da isprobava moj brkovez? Evo ti ga sad, pa ga ti nosi i tresnu onaj brkovez od zemlju. E, znaš šta, Đoko? Stvarno si nezahvalan. Udarim tu u plač i otad mu poklone iz banje više nisam donosila. Kuvaj, peri, krpi, peglaj, nikad kraja ženskoj muci. A šta jadnoj ženi treba od mužića cvet u ruci? Jedan cvetak i poljubac, ko zahvalno za svu muku. Da ženica barem znade što uđe u bračnu luku. Šta ga ljudi košta da mi kaže hvala, da mi kaže sunce, srećo, zvezdo mala. Šta izlazi ljudi iz njegovih usta, daj, donesi, čuti,
ostala mu pusta, ta njegova usta ostala mu pusta. A šta beše na početku, to ženica svaka pamti, da će ljubav za ženicu do večnosti da mu plamti. Mi smo žene baš naivne, romantična, nežna bića, samo Bog na nebu vidi šta trpimo od mužića. Šta ga ljudi košta da mi kaže hvala, da mi kaže sunce, sreću, zvezdo mala. Šta izlazi ljudi iz njegovih usta, daj donesi, čuti! Ostala mu pusta, ta njegova usta, ostala mu pusta! Znate šta? Imao je moj džoka mana. Nije da nije imao. Znate kako, nije meni smetalo što je bio stariji od mene. Nije mi to smetalo. Nije mi smetalo to što je pio samo budimsku vodu, što je jeo stalno svaki dan rezance sa sirom, što je po ceo dan čitao oglase u novinama, što je sav mirisao na špiritus i na kamfor. Mislim, nije mi to smetalo, ali jedna mana, e, ta mu je bila najgora. Ljubomor. Sad ćete čuti, sad ću vam dati primjer. Ja sam, znate, ranije volila da skupljam one Anzis karte. Čega ti tu sve nije bilo? I predela, i ljudi, i životinja, žene i životinje, muškarci obučeni u životinske kože, žene sa suknjama, muškarci ovako u kože pa bez nogu, znači, a žene s nogama, mislim, ali pod suknjom. Pa onda šume, cveće, lišće, ma šta god hoćeš kome da čestitaš, ti nađeš kartu koja slikom odgovara onoj radosti. Ima čak i takvi karata da ne moraš ništa da pišeš, sama slika govori. I sve sam ja to tako skupljala i kitila zidove. E, jedared, kad smo Đoka i ja bili kod advokata Gavrilovića na Slavi, bio tamo jedan poručnik Vasa. Tako kad se razvezu razgovor u društvu o svemu i svačemu, ja, jel te, izjavim da skupljam te Anzis karte. A pita mene poručnik Vasa, šta najviše volite? Lepo cveće ili tako nešto idealno? Pa reko, volim Lepe predele. A hoće li mi, gospođa, dopustiti slobodu da ovde, onda kad nađem neki zgodan predeo, pošljem poštom? Pa može, rekao tako, neki lep predeo, šuma, česma ili tako nešto. I da vidite, već posle 3 dana počeše da stižu Anzis karte. Sve predeo do predela. Ništa na njima ne piše, samo lepa slika. Recimo, prva karta, vrlo lep predeo, kao neko brdo, a sa brda teče voda i pada ovako preko cele Anzis karte, a preko vode se pružila ovako jedna klada i 4-5 kamenova ovako raznim poziturama na slici. A onda druga karta. Isto predeo kao neko jezero. A kraj jezera krava gleda u mesec kako zalazi. Pa onda treća karta, nikakav predeo, nego jedna detelina sa 4 lista. Četvrta karta, na jednoj grani sede golub i golubica, beo on, bela ona, ljube se, a golubica sve ovako trepće očima. Pa onda peta karta, na jednoj crvenoj pantljici visi jedno crveno srce, a preko srca piše vaš poštovalac, poručnik Vasa. Šesta karta, jedan gospodin i jedna gospođa onako sasvim učtivo šetaju po šumi. Sedma karta, ta isti gospodin i ta ista gospođa samo sad na klupi sede i razgovaraju. Osma karta, ta ista gospođa u toj istoj šumi, na toj istoj klupi, sedi na kolenu tom gospodinu, a on je zagrlio i ljubio ga. Kad je moj Đoka video tu poslednju kartu, on se izbeči. Pa ovo nije nikakav predeo. Pa kako crni Đoko nije predoliš ovo brdo u daljini, pa ovu šumu ovde, pa more pustiti što se vidi u daljini, nego gledaj ovo što se vidi u blizini.
nego znaš šta, Persida, nije lepo da se ovaj čovek ovoliko troši i šalje ove Anzis karte, a mi ništa. Ček da ja njemu pošljem jednu. I poče Đoka poručniku Vasi da šalje Anzis karte. Ništa na njima ne piše, samo lepa slika. Prva karta, neki lep predeo, tako, s jedne strane šuma, s druge strane voda, tamo neko brdo. Druga karta, ovako u daljini iza plota vidi se jedna lisičja njuška, a ovamo napred neki čiča lovac razapeo kljusu i sedi čuči i čeka, sakrio se i čeka ovako. Treća karta. Na ovoj karti ne može baš odmah da se vidi da li je predao ili nije. Sa strane istina ima ovako ko neko brdo, ovako, a kad se bolje zagleda vidi se da to i nije brdo, nego jedan deo čovečijeg tela i to onaj koji obično poslednji ostaje u sobi kad se, na primjer, izlazi iz sobe. U drugom ćošku te Anzis karte vidi se jedna ovako čovečija noga koja je potegla pravo u gore opisani deo tela. Lica nema, samo što pod onim telom, delom tela piše kućni prijatelj, a pod nogom muževljeva noga. I potpis vaš poštovalac Đoka. Posle ovoga, naravno, poručnik Vasa je prestao slati svoje Anzis karte i nismo se više ni sretali. Pa kažite, molim vas, pa zar ima gore mane kod muževa od ljubomore? Golubi ima golubicu, žena muža svog. Golub sanja golubicu, a muž sanja rog. Rogovi su njemu mora, šta on jadan zna. Da li je žena baš njegova ili još nečija? Mog mužića dragog, ljubomora davi. Da li će mu izrasti rogovi na glavi? Ko je onaj tamo što onolko zuri? Zašto ta bitanga baš u tebe bulji? Ne boj mi se, mili, ja sam samo tvoja. Taj gleda u mene zbog haljine kroja ili zbog šešira što mi krivo stoji. Ne zna taj siroma da se muž moj boji. Ne boj mi se, mili, tvoja sam do veka. Večita nas ljubav u životu čeka. Rogovi izrastu drugima na glavi, a ti mirno spavaj, više me ne davi. E, aj, baš. E, šta ćete? Znate šta, isto je tako bilo, to mislim po pitanju ljubomore. Ovo bilo je divno. Jedne godine za Božić. Vi ste sigurno čuli za moj nadimak. Nemojte ništa da se ustručavate i da vam je neprijatno. Znam ja za taj moj nadimak. Znam i ko mi ga je nadenuo. Ona moja komšinica, gospa Stevka, koja samo kezi usta i razvlači kao da je ovaj čas metla zlatan zub u vilicu. Ona je to prva pustila u društvo. Dakle, to je bilo jedne godine o Božiću. Vi znate kakav je lom po kućama u oči Božića. Tresu se ćilimovi, u kujni po šporetom kmeči prase, sluškinja riba pato speva mađarske patriotske pesme, pa svuda po kući nervoza, lom. U spavaćoj sobi kraj furune stoji korito, u njemu testo za milihprot pokriveno prvo čistim čaršafom, pa onda bundom da bolje naraste.
Pa onda nervoza, ili je sluškinja razbila vanglu s podvarkom, ili je pregorela, pitao Doraja, ili kvasac neće da naraste. Užas, šta ostaje jadnoj ženi nego da veže glavu maramom, sedne na minderluk i plače od jeda. Tako vam je u svakoj kući u oči Božića, to i sami znate. A naročito taj kvasac, odnosno Milihprot. Toliko mi je problema i skandala taj Milihprot pravio, te hoće da naraste, te neće da naraste. I rešim ja te godine da ga ne pravim, nego da ga kupim kod Pantelića u dućanu, što bi se jedila opet, jel? Odem ja lepo, napunim korpu, čega ti tu sve nije bilo, a setim se i moga Đoke. On zdravo voli te i buter, pa mu ja tako kad god odem u čaršiju kupim po jedno paklo, pa mu namažem na lebac, te on to slatko jede. Pa šta će te, stariji čovek? A ja mlada ženica, pa da mu učinim makar to zadovoljstvo kad drugo ne mogu, jel? Namažem mu ja taj buter, proba on onaj lebac, pa ga tresnu u zemlju. Ovakav tej buter ti daj drugom mužu, a ne meni. Što, Đoko, šta mu fali? Šta mu fali? Ne valja ništa. Ama, jutro si se nakrivo probudio, pa ti sad ne valja ništa, odbrusim mu tu i sednem u zinat sama da jedem onaj lebac i tej buter. Videla sam ja odmah da taj buter nešto ne valja, ali sam jela u zinat. Žena je u zinat kadra i kućinu da jede. Uzmem ja, pojedem ja, ono, Đoka ode u kancelariju, ja površim po kući još šta imam i sednem malo kraj furune da se odmorim, čitam nedeljne ilustracije, čitam, malo fali da zadrema. Čitam, a stomak, moj stomak, raste. Pipnem se po trbuhu, šta mi je, ubio me Bog, što bliže podne, moj stomak sve više raste. Kad Đoka dođe iz kancelarije, zateče me u 9. mesecu. Šta je ovo, ako Boga zna, ženo? Ne znam, Đoko, ne znam, stvarno. Eto, jutros još u 9 bila sam ko devojka. U 10 sam već bila ko u 3. mesecu. U 12 ko u 5. A sad izgledaš ko da imaš blizance. Pa kako to, otkud to? Pa ne znam, Đoko, od Boga, eto. Sedela sam tu kraj furune i nisam ni mrdnula. Jeste sigurna da nisi ni mrdnula? Pa sigurno sam, Đoko. Naravno da sam sigurna. Kako sam ja bila sigurna da nisam mrdnula, tako je on bio siguran da nije ni on mrdnuo. On je znao da ja ne mogu da budem ni u 1. a kamoli u 9. mesecu. Ali on urla, sve razbija po kući, pozva doktore. Dođuše doktori, zagledaše me, pregledaše. Vrte glavom, stenju uzdišu. Nije ništa. Gospođa je sedela kraj furune, jela kvasca, pa kvasac narastao. Koji kvasac, uprepasti se, Đoka, otkud kvasac? Ko je luda jede kvasca? Ja se tu setim brzo u kujnu po onaj tej buter, a ono nije tej buter, nego kvasac. Čegrt u dućanu pogrešio, umjesto tej butera spakovao mi paklo kvasa, ja nisam primetila, nego sela i sita se najela. I eto, tada mene zovu gospođa Milihprot. Pomenulo se, ne povratilo se. Samo moj Đoka, ne, kao da ne veruje, 3 meseca mi je zbog tog kvasa dušu jeo. Dobro, kvasac, ali ko je taj kvasac zamesio, sve mrmlja i gleda u moj stomak ko mače u žižak? To, za sve to imam da zahvalim ovde pomenutoj gospa Stevki. E, tu Stevku ne mogu na oči da vidim. Da vam kažem, ona se našla nekome da nadeva nadimke, molim vas. A to što se njoj rep vuče kroz pola Beograda, to ništa. Ne znate to kao, znate vi to sve, nego pravite se. Ali nije važno, ja ću da vam ispričam sada ovako. Ta Stevka, moja komšnica, ima muža, Simu. Sima kontrolor. Ko sam Sima kontrolor naručio kod Joce Schneidera kaput zimski još avgusta meseca, a jedva ga dobio krajem novembra. A zašto? Zato što je Joca Schneider neprestano dolazio njihovoj kući radi probe. Kad je gosan Sima kod kuće, on proba, a kad je samo Stevka kod kuće, on opet proba. Ko sam si mi to postala normalna stvar kad dođe iz kancelarije. Bio jutro si Joca Schneider radi probe. I tako 3 meseca. E, kad je kaput bio gotov, Joca Schneider nastavio da dolazi kod Sime kontrolora. A Sima kontrolor, čovek poslen,
Malo, malo, pa ima posla po celu noć na klanici. To je bilo, ovo što vam sad pričam, uoči Božića, posle ovog mog Božića, tačnije sledećeg, tačnije na Badnje veče. Znači, cele noći čovek radi, siman, ne može ko čovek i domaćin da dođe kući da baca slamu po kući, da viče ko, njegova slatka Stevka. Piu, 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 piu. Kaže, Stevka, ako ja tek ako dođem u 7 ujutru, spremi mi vruće rakije. E, ali umesto u 7 ujutru, Sima završi posao u 2 noću, pa krete kući, pa ako svaki domaćin, kuc, kuc na prozor, skoči Stevka, unutra nastade neka lomljava, neko muvanje, Sima nestrpljiv, vrata se ne otvaraju, grunu kolenom o vrata. Hristo se rodi, Stevka! Va istinu, viče Stevka prestravljeno. Šta je ovo, Joco? Otkud ti noću kod mene? A Joce se nabio u ćošak, žao mu što nema kod sebe onu šnajdersku iglu da izvrši samoubistvo. Doseti se Stevka. Pa sad je došao, Simo, samo što je došao, došao je ovaj da prođara vatru. Da prođara vatru. Pa jeste, on je naš položajnik. Položajnik? Pa kad si položajnik, a što si go? A što si samo u gaćama? A sad se i oca doseti. Kaže, pa takav je običaj kod nas u krajinskom okrugu, a ja sam otud rodom, pa takav je tamo kod nas običaj. Sad se i Sima seti narodnih običaja. On je iz Podrinskog okruga, a tamo položajnika ogrinu ćebetom ili guberom da mu se kovata onaj skorup preko godine, dovati jednu ponjavu, baci je na glavu Joci Šnajderu i stade ga tući kao marvu. A ovakav je običaj u Podrinskom okrugu, a ja sam otud rodom. E, otad je gospa Stevka malko spustila nos. Ona će nekome da nadeva nadimke. E, kako se ovo saznalo? Molim vas, nemojte to da me pitate. Ja nisam od onih što vole da ogovaraju, znate. A ima takvih žena? Ima. Čim zinu, otrovim na usta izlazi. Pa nije zalud, jedan književnik kazao, nije Bog isterao Evu iz raja zato što je pojela jabuku i zagrizla jabuku, nego isterao zato što je počela da ga ogovara. E, tako su i mene ogovarali, da sam ja Đoki došla glave, jer je on siroma u kuću uneo luksuzan proizvod, jer je mlada žena za starijeg čoveka kao luksuzan proizvod. Da sam ja Đoki bila luksuzan proizvod ili nisam, to je njegova stvar, a ja ću vam sada na kraju tačno ispričati kako se moj Đoka preselio na onaj svet. Kad su mog Đoku stavili u penziju, ražalio se, bio grdno. Ništa mu nije bilo teže nego rastati se od kancelarije. On je na rastanku izistinski poljubio delovodni protokol i izmolio go sam načelnika da mu pokloni jedan lenjir kojim se služio 25 godina u kancelariji. Prvih dana penzionerskog života bio je potpuno utučen. Ustane rano, obuče se, gleda na sat da ne odocni, pa kad vidi da nema kuda ide, on stane kod prozora pa gleda kako činovnici idu u kancelariju, pa sve uzdiše, blago njima, blago njima. I tako danima, sav se usuko, dok se srećom nije dosetio. Zaveo je kancelariju u kući i počeo da upravlja kućom potpuno činovnički. Na zid je nalepio jedan veliki tabat hartije, napisao krupnim slovima. Kućno ustrojstvo, član prvi, zabranjeno je u kući svađati se i odgovarati. Član drugi, u kući se mora održavati red i čistoća. Član treći, zabranjeno je u kući pljuvati na patos. Član četvrti, kapija ima da se zatvara uveče u 8, da se otvara kad ja naredim. Itd. itd. Ili recimo zovne služavku Katu, kaže, Kato, referiši. Ona kaže, onomad je vetar razbio 2 prozora na kujni, a on uzme tabak artije i donese rešenje da se smesta pozove majstor Mata da popravi prozore i podnese račun radi naplate. I udari neki pečat njegov, ko zna kakav.
počeo je svakog dana da donosi neke naredbe, neke uredbe, nešto. Prvo mene pozove čim ustane ujutru da me ispita šta ću tog dana da radim, gde ću da idem, koje ću pare da potrošim. Onda dođe Kata, služavka, kaže, gospodine, sad je vreme da kupimo kupus za zimu, da ga ukiselimo, a on uzme atiju i donese rešenje da se dotični kupus nabavi i nadležno ukiseli. Možete misliti kako smo mi u kući počeli da živimo. Počeli smo da štedimo. Ja mu kažem, Đoko, treba mi nova bunda, ova mi se sva olinjala i raščupala. A on će, kaže, ne može, kako sam ja prevrnuo moj zimski kaput, tako i ti uzmi projno brašno, istrljaj bundu, iščetkaj, bit će ko nova. Samo je falilo da mi stavi one crne činovničke rukave do lakata. I šta ću, pozovem ja doktora da vidim ima li leka toj njegovoj boljci. Dođe doktor i uze mene da pregleda, da se on tobož ne bi dosetio, jel? Zašto je doktor došao? Pregleda mene doktor, pregleda, vrti glavom i prepisa banju. Meni. Ne Đoki. Meni. Kaže, gospođo, ako vam je do života, morate smesta u banju. I šta ću? Pakuj kofere i pravac Vrnci. Kako mi je tamo bilo, to samo ja znam. Jedva sam čekala da se vratim. Sve sam se nadala da ću ga zateći onako kakav je nekad bio. Da će ga proći ta činovnička bolest. Vraćam se ja iz banje, ulećem u kuću. Đoko, servus! A on stao kod vrata, izbečio se, ono malo kose mu se nakostrešilo, ukrutio se sav. Nesretnice! Zar si zato u banju išla? Đoko, mili Đoko, ti se kande na mene nešto ljutiš. Načitaj! I poturi mi pod nos neku zgužvanu artiju depeša. Đorđu Vukadinoviću, s mesta pozovi ženu kući, jer su svi banjski gosti koji ujutru piju vodu videli gospodina Stojanovića kako se izvlači iz gospođine, to jest ženine ti sobe. Potpis prijatelj. Đok, mili Đok, pa zar se ti za ovakve sitnice sekiraš? Sitnice, tebi su to sitnice. Moja čast, moj ugled, moja domaća sreća, tebi su to sitnice. Pa dobro, nisu to sitnice, nego to što su nalagali tu u toj depeši. Napravili od komarca magarca. Sad ću da ti objasnim. Ma nema šta ima da mi objasnim. Čekaj, Đoko, da ti objasnim. Taj gospodin Stojanović, to je jedan veoma nasrtljiv i nevaspitan čovjek. Već prvog dana po mom dolasku u banju počeo je da mi se nameće. I izbegavala sam ga i grubo se ponašala i govorila mu, gospodine, ja sam udata žena, volim svoga muža. A to njemu ništa nije vredilo, ništa. Svuda je išao za mnom, dosađivo, počeo tako i da preti. Govorio je da ne želi da ode na robiju, da će silom da prodre u moju sobu. Ja više stvarno nisam znala šta da radim, Đoko, dok se srećom nisam dosetila. Setila sam se saveta mog pokojnog oca. Kog saveta, kaže Đoko? Pa setila sam se saveta mog pokojnog oca. Pametniji popušta. Ti si popustila. Pa popustila sam, Đoko, šta sam mogla nego da popustim. Pa šta sad, nesretnica? Pa šta sad govoriš, šta sad? Pa Đoko, učini ti što sam ja učinila. Pametniji si. A pametni uvek popušta. Da popustim. Pa evo, popušta. Dižem ruke. Da znaš da dižem ruke. I učuta. I tako čuto. I posle nedelju dana preseli se na onaj svet. Bog da mu dušu prosti. Nije me poslušao. Đoko, nisi me poslušao. Lepo sam ti govorila. Šta je sa tobom, Đoko? Pita ga svaki dan.
Što ti je suzno oko, što ti je nemiran san? Da li bi ženica mogla toj boljci da nađe lek? Sve ću da učinim đoko, da ti produžim vek. Da li bi možda šnenokle ili praseći paprikaš? Kad imaš takvog muža, ak sve bi da mu daš, pa da. Uf, neka si đoko i baksus, al ti si ipak moj. Trgni se, mrdni, ne stenji, godine svoje ne broj. Nije ti duša u nosu, ma još si đoko feš. Nemoj da žališ kosu, ama šta će ti zimski veš? Da li bi možda šnenokle ili praseći paprikaš? Kad imaš takvog muža, ak sve bi da mu daš. Ma kaži šta ti je đoko, što besiš taj tvoj nos? Ma nisam mužu kriva, što sam ja mlada još, pa da! Eto tako, tako vam je to bilo. Ja sad odoh da proživim još ovih par meseci do propasti, a ja ne znam šta vi čekate. I vama to toplo preporučujem. Živeli!